Za mnoge ipak baš ova subota pravi trenutak da otputuju u Ameriku. To od danas, posle COVID pauze, mogu i direktnim letom Air Srbije. Gost jutarnjeg programa je Boško Rupić iz Air Srbije. Dobro jutro, hvala što ste došli u jutarnji program. Dobro jutro. Dakle, kažem ja, posle duže pauze u putničkom saobraćaju planiranje za danas let za Ameriku. Je li sve spremno, je li avion pun? Tako je, danas je od 6. juna, krećemo posle gotovo 2,5 meseca pauze, krećemo ponovo sa redovnim saobraćajem za New York. Danas u 13:15 je let je pun i u pravcu iz Beograda i iz New Yorka takođe, tako da sve je spremno, mi smo tu. Sledeći let je predviđen za sledeću subotu. Nakon toga krećemo sa letovima dva puta nedeljom, sredom i subotom. I sad se i približavamo negde datum u 23. junu. 23. juna, pred ravno 4 godine, mi smo krenuli da letimo za New York. Posle dugog niza godina, to je 2,5 decenije praktično, da Srbija i Amerika nisu imali direktan saobraćaj. I tad je bilo dosta nekih neverica i dan danas čujemo da li će Srbija ponovo početi da leti za New York posle korone. Da, krećemo, tako da... I to punim avionom. Punim avionom, da. Da, već od prvih letova posle ukidenja vanrednog stanja nekako smo se upoznali sa tim koja su obavezna pravila prevencije u avionu, tokom leta, na aerodromima i tako dalje. Postoje li neka posebna pravila koja važe tokom ovog leta za Ameriku? Pa posebna pravila se primenjuju, ne postoje posebna pravila kada je reč o letu za Ameriku, na svim našim letovima se primenjuju, da kažem, najviše higijenske mere, avioni se svakodnevno dezinfikuju, svi putnici kao i članovi posade imaju obavezu da nose zaštitne maske tokom leta. Ukoliko neko od putnika želi da nosi, ne znam, rukavice ili vizir, to je svakako dobrodošlo. Naši avioni iz Airbus flote su opremljeni takozvanih HEPA filterima koji kontrolišu i cirkulaciju i protok i prečišćavanje vazduha u avionu, tako da su zaista sve mere podignute na najviši mogući nivou kada je reč o higijeni, bezbednosti putnika i osoblja. Rekla sam na početku da je iza vas duga pauza kada je reč o putovanjima prekookeanskim, ali samo kada je reč o putničkom saobraćaju. Naime, letelo se i tokom vanrednog stanja, i to na dugačke destinacije, i do Amerike i do Kine nekoliko puta, ali to je reč bilo o humanitarnim letovima. Jeste, mi tokom ovih 2,5 meseca trajanje korone, nismo praktično u jednom momentu prestali da letimo. Od negde 18. marta, kad smo imali prvi kargo let za Egipat, za Kairo, pa negde do kraja, do poslednje nedelje maja, mi smo obavili 102 tačno rotacije, to su 204 leta, to nije mali broj letova u tim izmenjenim okolnostima, da vam je potrebno dosta vremena da organizujete letove. Kratki su rokovi za organizaciju, posebni su uslovi letenja, posebne dozvole, saglasnosti zemalja u koje idete, tako da praktično nismo prestali da letimo i kad pogledate mapu sveta, ja kažem, Air Srbija je letela od zapada, od Los Angelesa pa do Seula na istoku, tako da... Da, i po onome što najavljujete, ozbiljne planove, imate 37 destinacija se pominje u narednom periodu, ali ono što trebalo bi putnici verovatno da znaju, to što mogu da odlete do neke destinacije, ne znači da u tu zemlju mogu da uđu ukoliko nisu ispoštovali sva pravila koja ta zemlja propisuje za ulazak u tu zemlju. Tako je. Naš redovan saobraćaj krenuo zapravo 21. maja sa otvaranjem linija ka Frankfurtu, Cirihu, Beču i Londonu. Nedelju dana kasnije smo dodali letove za Amsterdam, Pariz, Ljubljanu i od 15. juna sa otvaranjima i, da kažem, i najavom liberalizacije kretanja unutar Evrope kao naših glavnih tržišta krećemo sa dodatnim letovima, intenziviranjem saobraćaja. Apsolutno je tačno da ljudi moraju svakako sami da se informišu o uslovima putovanja. Razni putnici imaju i razna dokumenta, da li neko ima, neko je državljanin određene zemlje, neko ima privremeni stalni boravak, tako da zaista sugerišem uvek ljudima da se prvo informišu dobro o uslovima ulaska u određene zemlje. Mi čak i sugerišemo tu da ljudi pogledaju IATA portal. IATA je Međunarodna asocijacija za aviotransport, gde postoje ažurirani podaci za svaku zemlju, onako jedna interaktivna mapa. Da, a u ovom trenutku je to posebno važno jer se ta pravila razlikuju zbog korone. Pravila se menjaju otprilike na nekoliko dana. Ono što je važilo danas ne mora da znači će važiti sledeće nedelje. Tako da je bitno da ljudi, i sugerišemo isto da kontaktiraju i diplomatsko-konzularna predstavništva u inostranstvu, ambasade, da se raspitaju koji su uslovi i šta je trenutno aktualno. U skladu sa tim verovatno se planira i broj letova i destinacije koje će se otvarati. Šta je sa aerodromima u Nišu i Kraljevu, kada će oni u punom formatu se vratiti na stanje pre korone? Pa upravo tako. To je jedno konstantno praćenje i imamo jedan tim unutar firme koji je formiran upravo na dnevnoj bazi. Pratimo
konstantna dešavanja na tržištu, kako se koja zemlja otvara, koji su uslovi putovanja, samim tim se povećava i broj destinacija na koje ćemo leteti i otvaraju dodatne frekvencije ka postojećim destinacijama na koje smo već počeli da letimo. Kada reč o Nišu i Kraljevu, iz Niša krećemo sa 16. junom. Najpre su to letovi ka Frankfurtu i Ninbergu, a od početka jula krećemo sa Hanoverom, Salzburgom i Tiftom. A kada je reč o Kraljevu, letovi od 30. juna ponovo počinju sa aerodroma Morava ka Beču. Da, i malo pre smo govorili o turizmu sa direktorom turističke organizacije, pa smo videli koliki je pad u martu i aprilu u odnosu na 2019. godinu, isti period 2019. godine kada je reč o broju turista. Čini se da u avio saobraćaju to je još dramatičnije i da to praktično ne može ni da se izmeri. Kako u ovom trenutku izgleda, da li je to, ne može se reći nadoknadivo, ali otprilike koliki procenat može da se nadoknadi u narednom periodu? Pa znate kako, to sad u ovom momentu reći koji su odnosi, koji su gubici, je još uvek rano. Pandemija je i dalje na snazi, dosta zemalja je i dalje zatvoreno, tako da u zavisnosti od toga kako će se koja zemlja otvarati, kojom tempom će se tokovi ljudi i kretanje ljudi vratiti, od toga zavisi i, da kažem, dalje poslovanje i rezultati, da kažem, koje možemo da očekujemo. Da li će se Evropa kao naše dominantno tržište otvoriti u julu, avgustu, da li će pojedine zemlje ostati zatvorene možda i kasnije, od toga zavisi i kompletan turizam, pa i avio saobraćaj. Da ne počinjemo priču o eventualnom drugom talasu koji nam je svima u ovom trenutku nepoznanica, ali u ovom trenutku znamo da danas, dakle u 13.15... Tako je, danas krećemo ponovo za Sjedinjene Američke Države u 13.15 i kažem, od 13. sledeće subote krećemo sa dva leta nedeljno, sredom i subotom i pratit ćemo situaciju. Već postoje neke indicije da dodajemo neke letove spram tražnje i sam region kako se bude otvarao, pošto New York je jako značajna tačka za ne samo Srbiju, nego za region. Dosta tranzitnih putnika celog regiona preko Beograda putuje za Sjedinjene Američke Države, tako će se i praktično sa povećanjem otvaranja granica, povećanjem tražnje dodavati novi letovi. Najljepše hvala što ste jutros bili gosti jutarnjeg programa. Gledamo najvažnije vesti.